Septembar mesec, početak nove školske godine za osnovce i srednjoškolce, ali septembar mesec znači početak nove radne godine za mališane u predškolskoj ustanovi Čika Jova Zmaj u Smederevskoj Palanci. Ove radne godine 1318 dece je upisano u novu radnu godinu. Kako protiče ovaj septembar mesec, kakve se aktivnosti sprovode, šta je urađeno u vrtićima, kakva je situacija sa kadrom, ali i drugim aktuelnim temama, danas razgovaram sa Gordanom Janulić, direktorkom predškolske ustanove Čika Jova Zmaj u Smederevskoj Palanci. Dobro jutro, Gordane, dobrodošli. Dobro jutro. Evo, ja sam rekla, 1318 mališana je upisano u novu radnu godinu. Da li je to rekordan broj dece, čini mi se? Jest. Imamo 64 vaspitne grupe, 17 jedinica i 1318 mališana. Rekordan broj, prezadovoljni smo, imamo dosta dece, na opšte zadovoljstvo. Što se predškolaca tiče, nekako to je taj obavezni pripremni predškolski program? Njih imamo oko 360, mada imamo dece koja dolaze sa strane i koji se nisu upisali. Ovih dana su popunili prijave, tako da će njih da smestimo u objekte, tako da imamo i predškolce. Moram da vas pitam, započeli smo ovu treću radnu nedelju i kod vas, kakva je situacija u vrtićima? To je mesec prilagođavanja, septembar mesec, za decu koja prvi put dolaze u vrtiće, u kolektive. Kakva je situacija u gradskim, seoskim objektima? Pa, deca dolaze, znači to je period prosto prilagođavanja. Najviše reaguju deca jaslenog uzrasta, ali vaspitači su imali roditeljske sastanke sa roditeljima, dogovorili se kako da teče taj proces prilagođavanja, tako da oni su, znači, prvih dana bili kraće, sada polako produžavaju u zavisnosti, znači, od deteta do deteta. Svako dete je individua za sebe i svako se prilagođava kako njemu tog trenutka odgovara. Tako da samo roditelji slušaju vaspitače, sa njima da budu u dogovoru, tako da će da to prođe onako kako treba i da se deca prilagode vrtićima. Ja sam bila u jednoj poseti jaslenoj grupi, jeste, malo reaguju, ali mogu vam reći, to je vrlo, vrlo kratko. Nakon toga su, igraju se, prate vaspitača, gde je vaspitač, tako da su tu bezbedni. Mi smo pre izvesnog vremena posetili dva vaša objekta u selima, u Azanji i Selevcu, i videli smo i graju, čuli graju deca, ali prepune objekte, kako u Azanji, tako u Selevcu. Dakle, čini mi se da se i u seoskim objektima, tim većim selima, povećava broj dece. Da, povećava se broj dece, naravno da imamo i jaslenog uzrasta, Azanje je puna, Selevac i on, tako da Kusadak takođe, Golubak ima nešto manji broj dece, ali ima, tako da imamo, znači, dece jaslenog uzrasta, imamo decu koja su mlađa vrtićka grupa, hvala Bogu imamo, znači nikada više i u tim seoskim sredinama nije bilo dece. Selevac ima oko 97, Azanja 103, tako da je baš onako prepuno. Čini mi se da su to ipak, bez obzira što je sve to prepuno, što je, eto, svi objekti su puni, ipak su to dobre vesti, jer imamo dosta dece. Jest. To je nešto najvažnije. Jest. Da ima dece, da ima podmlatka. Kada govorimo i o gradskim i seoskim vrtićima, šta je urađeno? Evo da podsjetimo naše gledaoce, vi ste posle izvesnog vremena, posle 6 godina, čini mi se, otvorili ponovo objekat u Maloj Plani. Jeste. Na opšte zadovoljstvo, znači posle 6 godina, ukazala se potreba porodice i imamo predškolca, odnosno petoro predškolaca i 3 deteta su mlađeg uzrasta. Kao što ste videli i bili, tamo je stvarno lepo, adaptirali smo prostor, kao i mnoge prostore u našoj predškolskoj ustanovi. Dobili smo dosta nameštaja od Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja i zahvaljujući lokalnoj samoupravi kupili smo nameštaje, znači stolove, stolice, poli, tako da su naši prostori mnogo lepši i prilagođeni, mogu da vam kažem, godinama uzleta, tako da sada se izgleda mnogo lepše, bolje, deci je
prilagođeno, tako da smo popunili prostore. Evo, nekako kažemo, ima dosta mališana, 64 vaspitne grupe, 1318 dece. Imate li dovoljno vaspitača? Nekako čini mi se na početku radne godine napustio vas je jedan broj kolega koji su eto svoj radni vek proveli u predškolskoj ustanovi. Kako je jednostavno bilo? Verujem da je njima bilo teško, ali i vama nama. ipak s obzirom da dugo radite. Pa navikli smo jedni na druge, vrlo emotivno. Koleginice su otišle, evo sad imamo u septembru, ide koleginica, oktobar, novembar, tako da je taj trenutak onako emotivan. Posle tog potpisivanja, znači da one idu u penziju, dođu, stvarno bude onako, tuga je neka, iskreno. Rastajemo se, družile smo se, apsolutno je svima teško i u objektima, jer naviknemo. Živimo kao porodica. Ali svakako tu je i mlađi deo kolektiva koji mora da nastavi na neki način ono što su starije kolege radile. Jeste, imamo i pripravnike stažiste, imamo i koleginice koje su krenule ove radne godine posle pripravničkog staža, tako da je sada mlađi kolektiv. E sad, da bi se i oni edukovali, evo, to su te nove programe Godine uzleta, moraju da se i edukuju, a verujem da će tokom ove radne godine biti i dosta i edukacija i seminara. Da, oni mogu da prate webinare, mogu ići na link pasoš za učenje, prosto moraju da prate Godine uzleta i da se polako prilagođavaju tom programu, mada svi već to znaju i mogu da odrate. A određeni broj kolega je uključen i u projekte Erasmusa. Evo, nedavno su bile vaše kolege koje su govorile o projektu koji je upravo završen, projekat K1, ali kreće se u nove pobjede i nove projekte. Pa da, mi volimo izazove, znači idemo u novi projekat Erasmus, nastavljamo i projekat Svi u vrtić, vrtić za sve, koji traje do novembra, a što se tiče Erasmusa, mi smo zadovoljni jer smo prvi put ušli u te vode i nadamo se uspešnom realizovanom projektu. Uključuju se koleginice polako, za sve nas to novina, ali se uključujemo i uspešno plivamo u tim vodama. Evo, vrlo brzo će, nekako dan po dan prolazi, stiže nam i oktobar mesec, kada je kod vas, čini mi se, najveselije u svim vrtićima, ali i oktobar mesec je mesec kada vi obeležavate svoj dan ustanove. Pa, evo, verujem da se polako i vaspitači pripremaju za ono što ih očekuje. Pa, danas imamo kolegijum i već je počnemo da se dogovaramo oko priprema za Deću nedelju. Planiramo vašarijadu i planiramo dan ustanove, da imamo priredbu. Koleginice se javljaju sa numerama, već razmišljaju o tome i mislim da će to biti odlično. Ja znam da vi imate koleginice koje su vrlo aktivne kada je u pitanju gluma, pa bit će verovatno tu i tokom ove godine i brojnih predstava. Da, to koleginice vole i to dobro rade, prosto pronašle su se u tome i ja sam prezadovoljna. Kada je bila predstava za Čarano kraljestvo, svi su zadovoljni, i roditelji, i deca, i mi kao ustanova, tako da one planiraju da obiđu i neke druge gradove i da prikažu svoju predstavu, što će uvijek imati moju podršku. Ono što moram da vas pitam, s obzirom da eto nekako ulazim u taj period jeseni i zime, jesu li svi objekti opremljeni da bude toplo, da bude sve kako treba? Jesu. Pripremili smo lož ulje, drva, ugode, u zavisnosti od objekata, to smo već pripremili prošle nedelje. E sad, septembar mesec, povratak u kolektive, i nekako čujemo svi da smo pomalo i bolesni, da deca i kašljucaju, da imaju temperature. Kakva je sada situacija u vrtićima? Pa imamo sporadični slučaj virusa. Trenutno imamo oko 750 dece, znači imaju virus, boginje su se pojavile, tako da nije ništa alarmantno, ali sporadičnih slučajeva imamo. Sad, ukoliko dete dobije temperaturu, ukoliko bude bolesno, reaguje se odmah, da vaspitači zovu roditelje, da, tu je proceduru znaju. Tu je preventivna sestra. Na početku radne godine sastanak je održala i preventivna sestra i objasnila je roditeljima kakve su procedure što se tiče dece koja su bolesna, koja se desi da se u trenutku boravka razboli, tako da oni pozivaju roditelje, znači vaspitači, preventivna sestra, i onda oni vode kod lekara i dalje
kada dobiju potvrdu, mogu da dođu u vrtić. I evo možda se osvrnemo na onu meru lokalne samouprave koja pomaže roditeljima i da podsjetimo zapravo i za rođenje prvog deteta 120.000, za drugo dete 120, 60 plus 60, besplatan prevoz za đake, ali kada su najmlađi u pitanju, to je taj boravak 50%. Prosto, da, ako plate do 20. u mesecu, neki roditelji to koriste, neki zaborave, ali u većini slučajeva koriste. U suštini možemo da zaključujemo da ovaj septembar ipak protiče onako kako i treba u vrtićima i da je veselo. Ovako, imam još uvek, verujem, uplakenih mališana koji... Kada je prijem. Posle su već onako opušteni, igraju se sa svojim drugarima, tu su oko svojih vaspitača, tako da nije ništa strašno. Roditelji samo da veruju u vaspitače i bit će se u redu.